Marko Janjušević Janjoš pozvao je u svoju radio emisiju Amnezija Mijunu Jovanović kako bi mogla da prokomentariše novu ljubavnu vezu o kojoj svi bruje, kako u realitiju tako i na društvenim mrežama, a radi se o njenom bivšem dečku Stanislavu Krofaku i žestokoj rivalki Maji Marinković. Mijuna je zgrozila cimere svojim ponašanjem za crnim stolom kada je govorila da i dalje želi da obavi razgovor sa Stanislavom, ali je ponovo promenila ploču i u Janjuševoj emisiji je rekla kako je iznela sve što ima i da nema povoda da razgovara sa njim, ali da ima mnogo toga da kaže, samo ne zna kako će ljudi shvatiti. Da li si očekivala da će tvoj bivši ući u vezu ovde? Upitao je Janjuš. Nisam razmišljala o tome, moju stranu priče svi znaju i moju istinu. Ja znam šta bih ja rekla u mnogim situacijama, ali ne znam kako to zvuči. Nisam bila konkretna sve vreme, ali ja sam to uradila, krivo mi je. Nenadu sam pričala neke stvari koje su me mučile, a lepo sam pričala za stolom. E sad sam rekla sam sve šta sam imala, rekla je Mijuna. Da li žališ za nešto što si radila dok si bila sa Stanislavom? Upitao je Janjuš. Ne želim jer nisam ništa radila, dodala je Mijuna. Da li bi volio da vas podrže roditelji, upitao je Janjuš. Volio bih da se to desi, njegovi pričaju sve najbolje, a sada da li će moji prihvatiti, vidjet ćemo. Nadam se da hoće, rekla je Mijuna.